Promene su za promene, promene su zdrava promaja, promene čekaju mlade da se dese. Pratite Akademac. Ovu emisiju posvećujemo mladim, hrabrim ljudima koji ne čekaju promene, već ih sami prave. U njihovom slučaju reč inicijativa dobija novu dimenziju. Sa nama danas studenti sa Akademije umetnosti i članovi pozorišta Promena. Dobrodošli u Akademac. Dobrodošli. Hajde odmah da upoznamo gledaoce sa vašim radom. Koliko dugo već postoji pozorište Promena i kako je nastalo? Pozorište Promena, prvo pozorište Promena je osnovano 1982. godine. Međutim, ono se umeđu vremenu do današnjeg dana palilo i gasilo, a ovo naše novo osnovano pozorište Promena postoji od kraja januara 2015. godine. Samo bi još nešto dodali, pa ako može kolega. U suštini mi ne znamo puno stvari o tome kada je, znamo te osnovne, kada je osnovano, koje je tu učestvovao, neke predstave koje su bile tada, ali nije puno pisano o tome i nemamo puno te papirologije kako bi uopšte znali, tako da mi eto sada pokrećemo neku našu priču koju ćemo mi graditi na način koji nama odgovara. Ovaj teatar je u okviru u stvari Akademije umetnosti. Vi ste sada odlučili da mu udahnete novi život i da ponovo započnete tu priču. Pa šta vas je pokrenulo da to uradite? Hoćemo mi sad opet, pa ne znam, nas je pokrenula ta želja prvenstveno da radimo, da prikazujemo sadržaje koje stvaramo publici, jer smo osetili da imamo možda potencijalno neku i novu pozorišnu publiku koja bi bila zainteresovana za ono što radimo. To je neki osnovni motiv bio, znači predstave koje se stvaraju obično završavaju kao ispiti i jednostavno ne dobijamo povratnu informaciju o tome što radimo. A sada u okviru pozorišta Promena imam utisak da je to osnovna stvar koja nas vuče, znači jednostavno da ono što stvaramo dođe do neke publike. Ti si želela nešto da dodaš? Pa u suštini htjela sam da kažem to što je Stefan rekao, to da smatramo da imamo neke kvalitete koje bismo trebali da ispoljimo, a kako nam se ne pružaju mnoge prilike, mi smo odlučili da sami sebi stvorimo priliku, da napravimo promenu i osnovali smo to naše pozorište u kojem ljudi mogu da dođu, da vide po našem mišljenju kvalitetne predstave, dobre predstave. Kao što je Stefan rekao, uglavnom te predstave koje mi igramo su ispitne predstave, dolaze naši prijatelji, naši roditelji, svima se to jako dopada, a zapravo nemamo priliku da igramo više puta. Pa je ovo na neki način prilika za to. Ne samo to, kada se igraju ispitne predstave, kao što je rekla, to su obično neki naši poznati ljudi kojima smo mi, eto, lepi, slatki samim tim što smo na sceni i koji možda nisu toliko kompatibilni da pričaju o nekom kvalitetu što se umetnosti tiče, a ovako u Promeni tu nam dolaze različiti profili ljudi koji svako na svoj način doživljava naše predstave, pa samim tim imamo potpuno neku drugu sliku o našem radu. A šta je sve bilo neophodno preduzeti da bi ovo pozorište ponovo živelo? Kako ste se okupili? Pa mi smo zapravo hteli da napravimo nešto u čemu ćemo učestvovati svi i u čemu će svako imati nešto da kaže, pošto Akademija umetnosti je skup ljudi koji zapravo imaju puno toga da kažu, da urade, i mi želimo da se to desi, da se te promene dese,
i da, da se ostvarimo u neku ruku. Ne samo to, mi smo jedina akademija u Srbiji, a možda i u regionu koja ima sva tri departmana zastupljena. Znači, Akademija umetnosti, likovni, dramski i muzički. Samim tim, mi jesmo pokrenuli tatar promjena za početak mi sa dramskog departmana, kako bi se igrale predstave, ali u krajnjem naš neki dalji cilj jeste da, da se sva tri departmana uključe, kako bi, kako bi prosto ta neka mlada energija koja postoji među nama studentima Akademije funkcionisala zajedno, jer prosto mi jedni bez drugih ne možemo da funkcionišemo. Tako da mislim da, da je to jedan od nekih daljih ciljeva. Pa, nadovezao bih se na, na Hanu. Mi jako malo imamo prilike da radimo zajedno, da se mešamo među klasama. I uglavnom, kada jedna klasa radi svoj ispitni rad, nema prilike da radi sa drugima, a ovo nam je sjajna prilika za to, upravo da se, da se nađemo zajedno i da učimo jedni od drugih i da idemo dalje. Za početak je cilj bio jednostavno okupiti dramski departman, sve godine, sve klase, znači studente glume, dramaturgije i režije, okupiti ih zajedno u jednu prostoriju da se upoznaju. I to je bio baš zadatak, stvarno. Tako da ja se slažem da je potrebno, da slažem se sa Isidorom da je potrebno praviti što širu priču i povezivati se, ali je to užasno teško u okolnostima danas. Mi smo to uspeli. Uspeli smo tu prvu neku barijeru da probijemo u smislu nas samih. Znači, jednostavno, znate kako, ljudi teško poveruju ljudima danas, u takvom vremenu živimo, a mi smo se okupili i nas ima preko 50-60 samo sa dramskog departmana koji smo sedeli zajedno i razgovarali o tome kako sad to pozorište da funkcioniše. I time se bavimo iz dana u dan i to uopšte nije, ne postoji ništa, još uvijek nije, još uvijek ne funkcioniše kako bi trebalo, to hoću da kažem. I to je stalan neki proces kroz koji mi prolazimo zajedno da bi oformili to studentsko pozorište koje će onda stvarno imati potrebu za kompozitorima, za ljudima sa likovnog departmana koji bi se bavili scenom. Jednostavno tako mora da ide, ali sve je neki proces i sve ide lagano, ali ipak evo i nekako brzo. Mi naučimo da komuniciramo međuklasno i naravno ne samo sa glumcima, nego i rediteljima i dramaturzima i uopšte da vidimo kako izgleda taj proces, kako se pravi jedna predstava zaista onako, a da ne budemo upućeni samo na jedni na druge i na profesore, što dosta menja stvar. Evo, kolega je rekao da je razvijanje ovog pozorišta u stvari jedan veliki proces. Čime se vi vodite u tom procesu? Vodimo se idejom o tom pozorištu koje u svojoj suštini ima dobre predstave. Vodimo se tom idejom da zajedno možemo sve. I to je neopisiv osjećaj. Mi u našem pozorištu nemamo dekoratere, garderobere, i sve te ljude koji, da, rekvizitere koji pomažu jednoj predstavi, mi sve radimo. Znači, mi zajedno sklapamo scenografije, mi zajedno rasklapamo posle toga, raspremamo prostor, zajedno se bavimo kostimima, muzikom, svetlom. Tako da ta zajednička energija u stvari nam daje podsticaj da idemo dalje. A šta mislite da će u ovom procesu biti vaš najteži zadatak? Mogu ja. Samo bih rekao jednu stvar o ideji. Ideja je da se okupe studenti, studenti trenutni i bivši studenti koji se nisu zaposlili, a ima ih 80% u odnosu na one koji nešto rade nakon akademije, da se okupe i da imaju
To je neki mali početak, možemo ga tako nazvati. To je mali početak u profesionalnog života studenta koji završe akademiju. Jednostavno, ideja je vrlo jasna. Želimo da pravimo dobre predstave i želimo da prikažemo one dobre predstave koje već postoje. I to je to. Malo pre, u kafani urlao! Također bih htjela da naglasim da želimo da održimo taj kvalitet i naš entuzijazam i zapravo volju za radom i tu motivaciju da je održimo tako što ćemo uvek biti podsticaj jedni drugima i što ćemo uvek sve raditi zajedno i to je ono što održava pozorište Promena i uopšte svaku inicijativu to održava u suštini. Pa to što si nas pitala, neki od najtežih zadataka u stvari jeste ono gde su poklekli naši prethodnici što se tiče pozorišta Promena, a to jeste da istraju u toj svoj ideji. Istina, uvek na prvu loptu sve deluje lako, sjajno i bajno, ali kada dođe prva prepreka, onda već vidi se polako ko ima snage da izdrži to, jer iako jeste to naravno posao koji svi mi volimo i bavimo se tim baš zato što volimo, ali sa druge strane, vrlo često ti ljudi koji su slabi, koji možda nemaju dovoljnu želju, brzo pokleknu. Ali mi verujemo i trudimo se da ne budemo od tih ljudi i stvarno mislim da je to neki naš najteži i najvažniji zadatak da istrajemo u ovome sad pa nadalje. Evo, vi ste pravi primjer mladih ljudi koji su imali hrabrosti da svoje potencijale usmere na pravljanje pozitivnih promjena. A da li uopšte danas postoje takve inicijative među studentima? Kakav ste vi utisak stekli? Postoje inicijative, ali jedno je važno. Možda mi jesmo inicijativa trenutno i dalje, ali u svakom slučaju želimo da ne budemo inicijativa. Jer inicijativa traje određeno vreme i onda prođe. A mi želimo da... Mi želimo da jednostavno pozorište Promena ostane, da funkcioniše i onda kad mi odemo. Mi stariji koji smo se samo organizovali i pozvali naše kolege mlađe da nam se priključe, mi smo to uradili bez razloga. Jednostavno, taj odgovor koji smo dobili od njih, to je taj odgovor koji nam je trebao. Jer razumete, Promena je stvarana ranije u istoriji tako što su se okupljale grupe umetnika i to sjajnih umetnika. Prvi među njima su bili, ne znam, Rale Milenković, Haris Pašović, čuveni reditelj novosadski Miša Belegišanin. Oni su stvarali pozorište Promena i ono je funkcionisalo dok su oni bili tu. Ono što mi sad želimo da uradimo jeste da onog časa mi kad odemo da pozorište jednostavno... Da nastavi da ima neki svoj kontinuitet i sa narednim generacijama, to misliš? Da. A šta mislite da mlade ljude danas može sprečiti da nešto preduzmu? Pa ja mislim da to često može biti neki strah. Od čega? Od neuspeha. A s druge strane, moje lično mišljenje je da je to često lenjost. Tako da, eto, mislim da ne bi trebalo nešto posebno razglabati o tome, ali mislim da ljudi su generalno lenji i ne samo, na primjer, mi kad bi trebalo da napravimo predstavu, već mislim da je publika lenja da dođe u pozorište, jer koliko god su ljudi oduševljeni nekad, uvek je lakše... Sljedeći put ne otići i raditi nešto jednostavnije, nešto pasivnije, kao na primjer sedanje ispred televizora i slično. Tako da mislim da je to veliki problem, eto. Ali ima još jedna stvar koja sigurno koči mlade ljude, jeste što smo nekako, bare to moj utisak, da smo dosta neorganizovani. Mislim da svaka onda inicijativa i svaka ideja padne u vodu čim nešto krene da se radi, jer sve ostane na samoj ideji. A šta ti misliš, kako se to može rešiti? Pa ja bih voljela da znam odgovor, ali ne znam. Ali negde mislim da prosto mislim da moramo postati više svesni.
sami sebe, pa onda i sveta oko nas. Da ne može da sve funkcioniše samo na tome ja sam dao ideju i tu je završen moj posao, već prosto, kao što sam malo pre rekla, prosto u toj nekoj ideji mora da se istraje i mora prosto na tome da se radi. Kao, to je ista priča kao i sa talentom. Talent je samo 1%, 99% ostalo je rad. Upravo to jeste suština ovog ideja, 1%, sve ostalo je rad. Svani? Pa da, slažem se i mislim da ono što je nas dovelo do nekih početnih uspeha jeste to što se nismo zadržali samo na nivou ideje. Mislim da mlade ljude sprečava upravo to što su moje kolege rekle, ali to, ta svest, odnosno nesvest o tome da u ovoj državi ništa ne može da se uradi. I svi nekako podležu tome i niko nema hrabrosti da nešto zapravo uradi. Tako smo i mi smo počeli samo na nivou ideje i mi smo sedeli i razgovarali i razmišljali kad bi bilo nešto, kad bi ovo, i onda smo shvatili, ej, pa mi to možemo da uradimo, mi imamo ovde mogućnosti za to, mi to želimo. I preuzeli smo inicijativu i radili. Tako da mislim da kad bi se mladi probudili, kad bi ih nešto dovoljno zainteresovalo, da bi sve bilo bolje. Samo sam hteo da dodam to što se tiče organizacije, da mislim da dosta tu utiče i sreća. Jer moje mišljenje je da smo dosta sreće imali, jer kada smo krenuli u to i dosta se pričalo o svemu tome, ali kada je došao taj trenutak, kada je došao trenutak te prve predstave koju smo igrali, tu je odjednom se stvorilo mnogo problema. Baš onako... Kakvih problema? Pa, tehničkih, do toga da nema glumaca, da neko ne može da dođe, i to je nekako potpuno drugačije. Sada nešto što smo ranije pomenuli, kada nema profesora da rešavaju te stvari, kada smo mi sami sa sobom i jedni sa drugima, neke najbanalnije stvari kao da nemamo stolica za ljude da sednu, da su zauzete učionice iz kojih inače uzimamo stolice. I nekako smo imali tu sreću da su nam ljudi izlazili u susret i da smo mi jedni drugima izlazili u susret i da se to vrlo nekako srećno rešilo i da na samoj toj, to je moje mišljenje, da je vrlo bitna bila ta prva predstava, jer tu se nešto osetilo među nama i ti problemi koji su iskakali sa svih strana su se nekako rešavali i moj utisak je da nam je to dalo neki recept kako dalje ići i šta je to što mi treba da pratimo i gde da idemo. Šta je to što treba da pratite? Pa, ne znam, tu neku energiju ogromnu koju smo imali, da želimo da to uspe i da ne dozvoljavamo sebi da nam prolaze tako neke stvari, već da svaku rešimo, svaki problem koji nam, da udostojimo i publiku svog mesta i da... Samo da se uključim, jeste bilo to otvaranje posebno, zato što je bilo prezahtevno. Znači, mi nismo verovali uopšte da možemo tako nešto da izvedemo. Imali smo tri scene, četiri različite predstave na tri različite lokacije. Po akademiji. Ne možete da verujete, to je producentski posao, težak, mislim, ali producenta glavnog nema, nego studenti pomažu jedni drugima. I onda samo bih hteo da ispričam tu kratku onu priču o momku jednom koji studira baš na klasi sa Vukašinom, koji je iz Makedonije došao da bi se to desilo. Jer bilo je da li će biti, da li neće biti, nismo znali, to su momente bili u pitanju. I kad neko prevali toliki put da bi se to ipak desilo, ne može da bude loše. Za pravljanje promena svakako je važan i timski rad. Kako vi funkcionišete kao tim? Pa, kao prvo, na nivou organizacije, što bi rekla Isidora, uvek zna se ne baš tačno kome, gde je mesto, to nije toliko ni bitno. Mi svi radimo sve čega god se ko dohvati i kogod je osjeća da je sposoban da nešto uradi, on to preuzme na sebe i uradi. Ne mora sam, nužno.
uvek sa drugim ljudima i okrenuti smo sami jedni drugima i pomažemo jedni drugima. I što bi rekao Vule, naš cilj je da mi tu energiju ogromnu koju imamo, da zapravo pretočimo u nešto što ima svoj oblik i da smo mi smo kreatori tog oblika koji je promena zapravo. I to je naš neki cilj i tome težimo. I mi smo na neki način tako i naučeni, jer mi kao studenti glume, pričam za nas četvor ovde, mi smo naučeni na kolektiv i ništa drugo ni ne dolazi u obzir kada je u pitanju bilo koji predmet, bar u prve dve, tri godine akademije. Tako da mi smo naučeni na to i moramo stalno raditi zajedno i upućeni smo jedni na druge. Tako da jedni bez drugih ne možemo. I ja sam samo htela da dodam da upravo to zajedništvo je nešto što mi stvaramo jedni između drugih, a samim tim mislim da se to onda jako dobro prenosi na publiku i da mislim da to jeste suština pozorišta promena, da upravo tu energiju, da to oseti i publika i da se uvek zbog tih stvari vraća kod nas. Koje savete biste vi dali svim vašim kolegama? Ja bih najpre rekla da jednostavno treba da krenu. Pa i da jednostavno, strah od neuspeha jeste neka normalna stvar i to je ljudski i svi se mi bojimo i prosto to niko ne može da opovrgne, ali prosto treba ljudi, treba ne samo mladi ljudi, ljudi generalno, da se upuste u nešto pa kud puklo da puklo, nema veze, ako bude fijasko, bit će fijasko, ali smo bar, ali zašto bi razmišljali na taj način, u svakom slučaju, bar ako nešto i ne uspe, možda u prvi mah onako kako je neko planirao, bar si probao si i možda od toga ispane nešto dobro na kraju. Zapamtite ove poruke koje ste čuli danas, a možda će vas dodatno inspirisati i dobro poznati citat Steve'a Jobsa. Ne dobijemo šansu da uradimo puno stvari, zato bi svaka trebalo da bude sjajna, zato što je ovo naš život. Gledajte nas i sledeće nedelje. Pozdrav!